Spekuliše se da bi ona uskoro mogla da krene putem modne piste. Zoran Buđić Kobra, čuveni paparacu koji već 30 godina prati kako domaće, tako i svetske zvezde i uspeva u onome što mnogi mogu samo da sanjuju, sada je aktuelni reality učesnik. U okviru emisije premijera Weekend Specijal pojavile su se njegove ćerke. Anastasiju svi znate, ona se bavila modelingom i pevanjem, dok sa druge strane Elisaveta nije bila toliko u javnosti. Međutim, ona je kao i njena sestra veoma zgodna i mogla bi da se nađe na pistama. Njihov otac Kobra je juče ispred pojedinih zadrugara u dvorištu otkrio da se zabavlja sa devojkom koja je 41 godinu mlađa od njega.